Pokušajte da ne generalizujete. Verujem da se ne plašite baš od svega, jer čim mi generalizujemo, mi u nama možemo stvoriti osjećaj bespomoćnosti. Znači, ako ja kažem da se plašim svega, ja nemam nikakvu kontrolu. Ali ako ja kažem da se plašim određenih stvari, onda ja mogu da nabrajam te stvari i da vidim šta im je zajedničko. Da li postoji neka specifična tema, da li se plašim određenih ljudi, okolnosti, situacija, da li se javlja možda neko određeno osjećanje u tim situacijama ili koja misao, plašim se da ću izgubiti kontrolu ili da će me neko povrediti ili da ću biti ismejana, odbačena, da ću ostati sama. Pošto je strah osjećanje, važno je da vidimo koja misao ili uverenje ili sećanje pa misao povodom njega stoji iza straha. I kada nađemo tu misao, mi već sa jedne strane vraćamo kontrolu sebi, zato što znamo da mi tim mislima kreiramo to osjećanje. Znači, ispitajte šta je njima zajedničko i da postavite sebi pitanje zašto, šta se tu dešava, šta je ono strašno u svemu tome. I da obratite isto pažnju na to da li postoji nedostatak poverenja u sebe i u vaše sposobnosti da vi možete da zaštitite sebe u tim situacijama.